Šta ima sad? Neno, jesi ti stavila veliku ili malu džezvu? Malu. Malu. Veliku. Malu. Aha. Što si veliku? Uzao Mila veliku. Dalje muzika. Evo, udeću, majke. Sad nima što... Evo, još jedna haljina ista. Šnalicu. Neno. A? Neko je ona još jedna. Ko? Haljina. Evo, još jedna haljina. Šta kažete? Pa ne može to. To ne može, to imam i kući. Toliko hladno. Ti ne može početi da se nameći. Eno... Što je napolju lepo. Do popodne snega pa. Šta? Da, Vila. Marko? Eno, Saška kuva. Kuvao, gotova je. Jao, majka. Bum, bum, bum. Polako.
veliku, zato što imamo veliku. Zato, kako misliš da pijemo nas dve, znala? I Milan tu došao i Jerko tu je moj. I? Ne kao, to moram, stavit ću ti ja.
Ja volim i rock and roll. Pusti bolje od Džanija, pa, bolje mi je, bolje pustite. Šta? Jedina pesara koja bi ustala, šta će ti pevačica? Možda i hoće. Da. Preko su pre Nova godina, možda i hoće. Gde mi je? Uj, ti prodigi! Ko je, ne znam ko je ovaj... Ko je ovaj? I u kancelariji. Ko je ovaj? Ko je ovaj? Ko je ovaj? Ko je šta radi? Šta mogu biti izda? Maza, maza, kao. Ne viđena maza. Kad ne
Šta naš žižin da... Zamisli smo. Zašto samo na tebe laje? Zašto? Ajde, ajde. Ovo je delikat... Ovo je delikatno pitanje. Zašto žuta laje na žižu? Pusti prodigi jebote! Ajde, mi ispadne još ovih tri krmelja iz oka. Ajde. Ma, baš ga briga. To što su mu pukle. Pa možda, ako ove nemaju žuto, nemoj ih da spineš. Pukle su mi ove, vidiš, pukle su mi ove. Nemoj, podvučeno žutim, to je moderno. Svi do ženske, pa po tlapačku. Razne muzike su bile, i trubači, i ova nova, fuzionisana ova. Bacali na mene, ljudi. Ja isto, brate. Znači, povraća mi se, kad čujem. Hajde, daj, prodigi, evo te. Nisu još ustali svi, hajde. Svi ćemo biti pobiveni. Hajde, te bra. Tasno, tražim prodigi, možda pustim. Prodigi. Pusti te, što ću? Evo i Tasno će prodigi. Hoću ja prodigi. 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 Samo prodigi. Samo si u fazi skidanja, prodigi. Samo prodigi. Ajde, nisi još vi ustali, evo. Sve što znate od prodigi. Pa samo smo dve čuli do sada. Dve. Za sve ovo. Sve što? Samo smo dve čuli do sada. Od koga? Nešto se dešava. Ajde, brat. Čeko. A preko sutra nova godina, još ovaj dan i sutra. A preko sutra nova godina. Evo, i žuta kaže. Dođi, mamu, šta? I žuta kaže da je preko sutra nova godina. Potvrđuje, aha. Šta, dođi, mamu. I dva sata i 19, se ne verujem. Ujebote, pola tri. Nikada ovako. Pola tri, majke mi. Majke mi. Evo, Filip, nek vam kaže. 2.19. Ovo se nešto dešava, ili su promenili. Žiža! Žiža! Možda i sad nije ne rudi.